E sad, mi često nemamo pojma o tome kako žive drugi, kako se snalaze sa nama. Ništa ne znamo o tome kako žive mladi Romi, koji su im problemi i koje su predrasude s kojima se suočavaju. Dakle, nemamo pojma, ali više ne možemo da kažemo da nemamo i predstavu o tome. Nakon uspešne turneje širom Srbije i regiona, na sceni teatra Bojan Stupica odigrana je predstava Žrtve ljubavi, nastala kao plod rada mladih Roma i raseljenih lica sa juga Srbije. Ova predstava deo je projekta koji tretira polno i reproduktivno zdravlje. Mnogo toga sam naučila i mnogo mi znači, zato što upoznaš i ljude koje ne možeš s njim da kontaktiraš, baš tako, pošto smo tu dve nacije, Romi i Srbi, i baš mi je lepo. S obzirom da sam ja iz Vranja i da živim skoro blizu, znači, romske mahali, ipak nisam imao dovoljno znanja o njima, ali s obzirom da u ovom projektu učestvuju i dosta Roma, tačnije mojih prijatelja sada već, upoznao sam dosta toga i postojale su predrasude koje su pre bile prisutne kod mene, ali sada više ne. Reakcije na predstavu su jako zanimljive, posebno kada dođu Romi raseljeni sa juga koji vrlo dobro razumeju sve ovo što mi glumimo, i odnose u porodici, i značaj nevinosti pri ulasku u brak, i ulogu muškarca, ulogu žene, a i sve ove propratne stvari koje su vezane za tu njihovu kulturu koju prate. Kao podrška mladim snagama predstavi je prisustvovao i doktor Ramadan Kajtazi. Što vam kažem, ja sam jedan čovjek koji je borac, koji se sam borio, sve što sam postigao u životu sam sam postigao, inače sam oženjen, imam dvoje dece, dva unuka, izdržavam sedam članova porodice, u porodici, tako da imam tri studenta, od kojih očekujem ove godine svo troje da diplomiraju. Inače, sam radim i izdržavam svoju porodicu. Na medicinskoj konferenciji u Budimpešti doktor Kajtazi je bio prvi Rom na svetu koji je predstavio svoj rad govoreći o zdravstvenom stanju Roma, a svojim delanjem svakodnevno potvrđuje da znanje i uspeh pripadaju onima koji to i zaslužuju.